Danas punim 30 godina i u narednih 30 dana ću da ispričam 30 stvari koje sam naučio za ovih 30 godina. I to u 30 sekundi. Vreme kreće sad. Budi nežan prema sebi i prestojen ka drugima, jer postoji jedna izreka koja kaže oprosti sebi što nisi znao stvari koje samo vreme moglo da te nauči. Često sebi sudimo zbog stvari koje smo radili u prošlosti, ali upravo zbog tih stvari smo naučili nešto novo i sada imamo znanje koje koristimo svakodnevno. Treba biti zahvalan na svim stvarima koje smo pogrešili u životu, jer da nije bilo njih ne bismo uopšte mogli da napredujemo. Isto tako treba biti pristojan i obazriv prema drugima, jer nikad ne znaš kroz šta neko prolazi i kakav dan je imao. Treba znati reći hvala, izvini, molim te, volim te, treba mi pomoć i tako dalje. Jer kao što Bad Bunny kaže, ovo je bio part 1, zaprati za narednih 29 jer sutra već stiže novi.